Vendi, kako je prošao šabački vašar? Ovo je, posle mnogo godina, prvi put nisam otišao da zabeležim i pokajao sam se. Da. Pa bačena je jedna atomska bomba, zaista. Nikada u životu taka vaša nije. Ja ne znam, onakvo ludilo energiju, ja... Jeste. To tamo narod je tipeva. To je prosto, to je nešto neverovatno. Što se tiče nas, jer prosto bili smo mi praznina, pa onda svi drugi, nažalost, tako je, to nije sada. To je nemoguće opisati, jer svi mediji, svi, sve ono što vredi, sve je bilo bukvalno kod nas. Pa jeste. Mi smo postavili domaći zadatak, a u stvari mi smo se takmičili sami sa sobom u odnosu na prošlu godinu, jer mi se uvijek takmičimo sami sa sobom. Znaš šta mene tu zanima, pošto mi vidimo deliće tog ludila? Do kad to traje? Jel to ima kraj? Još tamo. Kako se to završi? Ne, to ne može da se završi zato što prosto preliva se na društveni mrežama i to tako prosto, evo, ja moram da napravim sad samo još jednu uvertiru, a to je da osim mene, sad glavni taj selektor, tako ću ga nazvati, čuveni Aćim koji je tamo iz Šabca i to je na neki način zemljak, on je napravio jednu super formaciju, igrao je sa dva špica. To je onako futbolski rečeno. Mitrović Vlahović ja, kod nas. Ne, pa mislim da, ovde, ovo su atomski špice. Da, apsolutno. Igrao je sa mnom, igrao je sa Erom Ojdanićem. Era je, vidi. Tako da, ta dva špica, i ne samo to, nego igrao je sa dva polu špica, to je Mikica i Šapce i još jedan, zaboravao sam kako se zove, ali Tunja, to je i njegov orkestar, prosto Tunja je neverovatan. Tunja i Tunjevine. Jeste, tako da to mora da bude takva formacija napadačka, jer mi ne možemo da, mi nismo ledare, što bi se reklo. Moram i da se zahvalim gradu Šabac, a to je zato što je pokušao da ugasi taj požar, ja mu nisam dozvolila. Kad sam dolazili su vatrogasci, oni su se uredno parkirali tamo na zelenoj na površini. Koliko gori pod šatom. Jeste, i onda su jedan je izdao jedan veliki dugačak šmrk, a drugi je imao jedan kratak šmrk i sad kao kaže, gde da gasimo? Rekao, o čemu se to radi? Pa kaže, mi smo pozvani, grad Šabac nas je pozvao da gasimo i onda ovaj sa velikim šmrkom već je krenuo, rekao, nemojte, molim vas, to nikad više, pa kao, nećemo. Ja se okrenem i vidim jedno, tri, četiri hladnjače. Rekao, zašto su ove hladnjače? Pa kaže, grad Šabac je poslao za ove smrznute, zamrznute, pošto je u onim nekim drugim šatorima bilo i prosto ledara i oni kao smrznutih polutki. Tako da su, tako da nažalost, bilo je... Znači, imali smo vatrenu šatru i hladnjaču. To je jedna jedina atomska bomba sa najboljom formacijom koja postoji, jer Era je, mislim, ono što mora da se naglasi, zaista ja sam iznova, uvek iznenađena, znači to je, imamo dobre pevače tipa Šaban Šaulić, Jaša Rahmedovski, i imamo jednog pevača koji je za sva vremena, to je Era Ojdanić, koji je toliko koloritan, on je... O njemu ćemo posebno popričati, moram da se nešto konsultujem. Tako da, to je ta formacija. Ok, pričat ćemo o tome.